Ubio sam pacova. Ubio sam civila. Ulećite vamo. Ma mi nismo trebali pucat. Trebali smo tihi bit, brate. Ne trebamo teroristički napad. Ne znam, pobio sam sve u prodavnici. To nije bio cilj. Debilu. Ne, došli mulje je po mene, došli mulje je po mene. Ljudi, help, help. A jebim vam mater, ja. Oba dvojici. Lomi ovo robom! A jebite se. Kako duzim? Jebim vam. A sad imam torba, idem po torbu. S kim ja idem pljačkat, sad bi izišu iz igrice. Ajde, nosim ti narukvicu. Sad bi izišu iz igrice, ja. To? Daj, stajim. Kako? Aha. To je to, nosi torbu. Če nosi, šta suku? Nja. Evo ga. Baci u kombi sve, baci u kombi sve, nemoj da bude u torbi, baci samo u kombi. Bilo bi lakše samo utrčat unutra i sad... Svatovi! Svatovi? Čiji svatovi? Nemam municiju! Jebuo se, dam se na PUBG igram. Brate, bilo bi išlo brže kad bi svi krala, ne samo ja. Brate! Svatu ti, Veljo! A šta ovo treba ovdje da si destroje, brate? Može ti ja, Veljo? Može. Ne više municije. Nemam ni ja, nemam ni u pištolju, nemam ni u ovome. Ja ih tučem rukama. Ne mogu da ih tučem, to je to. GG. Pa, da ću ona ne znaš da pljačkaš. Bežite u kombi! Povlačenje, u kombi! Lupili su blokadu na vrata! Jebki! Ja ispatila, ne bežimo daje! Pobedila sam, jebeš Grega, pobedila sam! Nisam dobio Phantom Pool, ništa, ja sam onaj... Ja glumi civila. Veljo, ostavo oružje. Ište ovako, ljudi, ajte... Pokup. Treba nam bušilica! Ostavi torbu. Ne, čekaj, miran. Ostavi torbu. Ostavi torbu, uzmi torbu, treba nam. Ne, možete saslušati, ja idem prvi. Jebeš torbu, jebeš Grega pobedila sam. Brate, kako ćete vi da uđete sa maskama, brate, vi ćete sumljivi. Ste retardirani? Kako da je skinem? Aj slušaj, aj slušaj. Aj mi sa maskama, a ti imaš pušku na leđima. Imaš i ti. Mamo svi. Ja glumim civila, bežite, ja glumim civila. Trebamo da nađemo zadnji ulaz, nemoj da ste retardirani. Doran. O! Aj. Nisu me spazili, begite. Nisu me spazili, posumnjali su, nisu me. Ja ti kažem, treba... Ja lockpikujem vrata. Ja ti kažem... Ja ubijam civila. Ne ubijaš nikoga, ostav taj pištolj. Ostavi pištolj! Radi sigurnosti, ej. Možu mi da prođe što vrata? Pokušavam da lockpikujem. Joj. Evo ti torba, daj men. Uzmi torbu, treba nam. Ja ću trpat pare. Daj Velja, ubiću te. Htjelo sam lockpikujem. Znaš kako je teško da lockpikuješ, brate? A, skloni pištolj, evo ga čovjek. Pucam ga. A čovjek, uzmi ti da lockpikuješ, mnogo je retardjeno. Znaj moj ti to. Imaš da ga džiglaš. Pa džigli ga. O, stavi kuću. Evo ga džiglaš, žona. Jedeo, stavi kuću. E, vidiš, džigli ga sad. Jedeo, stavi tu pušku. Stani. Baci pušku ili ću da te upucam. Baci pušku. Podigao sam ruke. Evo ga džiglaš tamo. Da, džiglam ga. Ne džiglaš, trebaš ovde. Zatvor ovaj. Bježi tamo. Znam što radim. Šta ti lockpikaš uopšte? Mogu ti vrat. Port hub. Da radi nešto. Ali, gdje ti lockpikaj, ja čuvam ova vrata. Šta sam? Pa lepo me štitiš napolje. Ja sam umro. Gledaj ti šta njih ulazi tu.
umro sam. Umro sam i ja. Joj majko, draga. Ajmo, ajmo se lepo. Zato što nas treba. John invite. Šta invite čovječe, za nisam sa nama? A ja nisam... Ne, nisam s vama. Meni izbacilo, pisalo mi host lefted. Da buda. Pogino. Ajde jingle. E, aj niko da ga jingla, mene mrzi. Bež. Daj ja ću. Bež, ti ne znaš to. A što mi uzmaš iz ruke? Šta uzimaš? Ne prijem vam mati. Šta uzimaš? A jebim vam sumnje sa drugu ko. Šta uzimaš iz moje ruke? Jesi moro? Si moro ti da mi uzmaš iz ruke? Joj bože dragi. Pa, si rekao da nećeš da ga džinglaš? I onda sam rekao, hoću da ga džinglam i ti mi uzmeš iz ruke. Pa kasno si rekao? Pa šta mi ga uzmeš iz ruke? Kažeš mi, ako neću, ja pustim ti. Pa te, ko trogodišnja djeca. Pa te, ja... Zove, zigec... Pa šta si izašao? Nisam. I dalje sam tu, nisam, ti izišao... Pa nisam s vama! Nisam izišao i dalje sam ti u staroj. Al' nisam tu! Kako ti nikad nisi tu? Da. Opet si izašao, pa jebem ti mater! Iskopat ću toko ovim šarci igram. Pa brate... Jebem ti... sve. Tu je Velja, dobe. Tu sam. Ne znam da li nam bude drago. Nisam tu, majko, jebem! Jesi, tu si. Nisi. Nisam! Mar gasim snimanje, ode spavat. The next day. Veljo, ti, tebi ako uđe, kaži da mogu da krenu da spomenu. Ko slave the game? A, makar ti jebim. Tvoje velik. Pa što nisi uzao puške? A jebim ti budalo. Pa sad opet. Ko mi je disko, čekaj. A pukao je tebi mozak. A pukao... Čovjek zna da će... Ono, pukao mi je Discord, iziđe. Čovjek je predvidio da će mu Discord puknit. Ono, kao da najavi... Sad će mu puknit, pa ono, izlazi. Jesam onda znati ima da mi pukne Discord i samo odjednom. To baci, moli tu video. To moli tu baci u video. Ajde. Veljo, mi kada radimo trenutno? Ja i Jurik po hotelu. Mislim da ne mogu više da stane. Ne, bacio sam kart tipa. Evo ih! Dobro. Valutki kart! I sef. Pa sef. Pa gde sef? Ne u WC-u. Yes. Puste ga kroz mene, puste ga kroz mene. A pazi, Veljo je crnac. Zato ga jure, rasist. Ja sam crnac. O, da, brate, evo dok nisam digao... Zato John niko ne dira. Ja dok Velju nisam podigao, ja vidio dva policajca u 10 minuta. Evo čim sam podigao Velju, brate, evo i... 10 se pojavilo. Da, evo ga, pokažem ja likove, prolazi pored mene, ja sam bijel. Teoš ga ubuti liče. Zoki. De, pa de? Stoji. Stoji. Ka vrata. Ja nisam vidio nikog. A ovog već vidim. Utility! Alo! De? Johna, daj mi drugu karticu. Johna, daj mi drugu karticu. Idem. Moram me diknite, bro. Pružam ti ruku, Veljo. Ajde. To je to. Bježi. Pa dobro, pazi, ovdje smo okej. Civilijanka! Jebem te ja, Zoki. Pa mi ćemo da pucamo civile. A pa ko još puca civile? Pa ja. Bog te, gledam.
Ti si tačno kao terorista, teb nije cilj ukrast pare nego ubit ljude. Ne da ubijem ljude, da ubijem civile. Civili plaćaju kaznu, ali ovo je sluh. Gubimo pare zbog tebe. Jao, majku tebe. Ako vi ne krenete prvi da pucate, ja neću pucati civile. Ajde, skloni taj pištolj da ti ne bi glavu prosuo. Velo, ide li to džinglajanje? Ide, ide. Ček. Pomerite se, ne vidim da ga džinglam. Joj, hoćeš li? Pa, brate, da kad mi ne smije to, ja bih ih džinglao. Ja džinglam! Ti... Ja pucam civile! Ti ne znaš da ga džinglaš. Ma. Ej, Vedo, nađi nešto u čemu si dobar. Kao i ja što sam našao u čemu sam dobar. Da pucam civile, u tome sam dobar. Ti nađi nešto svoje. Dolazi sa... Dolazi... Bre, ubi ga! Ubi garda! Alo, ubi garda! Ubi ga te... Brati, lik sabotira ispred mene, alo, strakatira. Da, lik sabotira ispred tebe. Zbagao sam telefon, čuti, zbagao sam telefon, neka gleda, ne kradi. Ne kradi posao, gledaj kako sam ga zbagao. Šta kaže, lik sabotira ispred mene, ono, ej, pa što ga ne zaustavio? Pa ja držim telefon, jebi se. Što ima garda u ovom muzeju, brate? Ubi ga! Da, stvarno, što ima čuvari u muzeju? Stvarno, Veljo. Zašto, brate, jedna slika vidi milion i tisuću to zašto. Samo ne znam što nema civila. Zato što je novać. Kop gledao slike ti neće. Ubi ga, bre! Ma, moj ti mi kurac, mene ovdje su igeju, a vas ko jebe. A mene ko jebe, a? Brate, tu si, s nama si, jedne seri. Pa sad sam prošao. Ne vidim da sabotira. Kako ga jebno da sabotira? Ovdje treba, ovdje treba, ovdje treba. Daj da ga džinglamo. Je li ono jako džingler? Mislim da zato treba ušilca. Ljudi koju nije niko pomoći. Sad ću ja. Nijem puno. Brate, znate koliko li dolaze? Idu dušmani, idu dušmani. Evo ga debeli. Ti debelog. Preživim, brate. Ako, ako li treba da umrem? Možem li jednom da onako... punjanjem da pobedimo nešto? Ne možemo. Nije nam takva sudbina. Jel ideš ti sa tom bušilcom? Ja ne znam da je kombi. Aaaaaa. Ja se vrtim okolo, kuće. Idem ja po kombi, idem ja po bušilcu. Eno za kombi. A da si ga našao kad sam ja krenuo? Nisam našao kombi. To je bio drugi kombi, to je bila moša. Mošavanca. Upao sam u rupu. Veljo, debeli, dođi, pucaj. Veljo. Mislim da pištolj tu ne pomaže, uzme pušku. Mislim da nema metka iz puške. Veljo, nikog ne puca, a metaka nikad nema. Da, to sam i ja izvalio. On je iz kamiona uzao praznu pušku. E, vidiš karticu ovu što sam našao? Vidim. Dobro. Jebem ti ovaj powerbox. Hoće ovo... Sad će on, evo ga, karajte, evo ga. Jedan, dva... Evo ga, sabotirali smo ga. To je to. Ja sam njih preko sto ubio, ovdje. Jesi se otvorilo ona džingleska vrata? E, ljudi, ja sam ovdje pucao već pola godine. Ne, treba još pola godine, stani, desu. Ej,
stvarno pomoći ti, ali mi treba malo municije. Bilo, ne radi nešto. A idem po džingler da nađem. Šta će ti džingler? Šta će mi džingler? Da džingla! Šta džinglaš, vrati? Džingla ti kjevu malo. A gde je džingler uopšte? Ni mutano. Evo ga džingler. Sve mu stoji na stolu, treba samo torbu uzeti. A imaš tamo vrata, brate, druga, da se džinglaju. Ova vrata, ja ću da ih džinglam. Da krademo više, razumeš? Ispo mi džingler, stani. Gde mi je ispo džingler sad? E, idem ja po još jednu torbu, čujete se tu, idem ja po još jednu torbu. Gde mi je ispo džingler? E, Rindo, aj molim te kad ti je lik ispred tebe, ti ga ubij, da nemam ja da bijem likove za tebe. Čekaj, tražim džingler. Brate, gde ja meni ispod džingler? Ja boga, džingler, džinglać od počma. Ma džingla mu ja kjevu. Ispo mi je džingler. Da bog, da ga nikad ne našao. Jebote! Mogu bušljicom da... Brate, i bušljica je sad nestala. Alo, men, ja kad prođem ovo vrata, to gube se stvari. To sam skontao. Aj se ti vrat u kamion, bolje je bilo za nas. Dobro, mogu i da bušim, ajde. Ne mora ga džinglam. Ljudi, mi smo glupi bre, pa ne mora džinglamo. Džingler je onako old school. Mi možemo s bušljicom sve to da radimo. Što ti stalno onda hoćeš da džinglaš? Ajde, reci mi. Pa nisam znao, sad sam skontao da. Otvorio sam vam još jedno vrat ovde, možete da... Torbu otvorim. Mona Liza. Samo čekaj Soma. Veljo! Zašto pod jedan za... Aj otvor vrata i ubij lika, barem jednoga. Ti u čitavoj pljački nisi ništa ukrao i ništa i nikog ubio. E, to, hvala što si otvorio vrata. Pa da je ubio ovo! Nosi. Evo te Veljo, lik je bio iza tebe. E, koji je iz džingla ova prednja vrata, hvala mu. Koja je bila prednja vrata? Prednja vrata su otvorena. Onda su bila cijela vrata otvorena. Ja sam od napolje pokušao da otvorim i nisu mogla. Nisam on debil. Ja se već pola sata pucam tu sa policijom. I on kao, koji je iz džingla ova vrata? A ne mogu da trčim.